Bok Miki. Bok ljudi, pretpostavljam da ste skužili da nisam išao na put. Evo me u autosalonu jer sam došao ostaviti auto na popravak. Ne radi nam grijanje. I to je više manje to. Sad idem malo prozurat po kvartu, ako se to tako može nazvati, jer sam na Jankomiru. Idem se prošetati po kvartu i vidjeti kaj se nudi i tak pokušam napraviti neki video od ovog dana. Jer samo gubim vrijeme. Ne znam di da idem, kužiš, tu je ovaj Jankomir je toliko usred ničeg i ne nudi ništa i ne znam kaj da radim, ali sam odlučio, ne znam koliko me čujete, nadam se da me čujete, odlučio sam otići u King Cross jer nisam nikad bio. To je avantura, ajmo. Uglavnom King Cross, to vam je onaj shopping centar koji ima neke glupave piramide. Neke plave piramide. Zanimljivo kaj unatoč tome kaj je to glupo do boli i ne izgleda naročito. Možda nije glupo do boli, a služi svrsi. Takav neki postmodernizam čudan, ono... Možda nije toliko bez veze jer ga zapamtiš, a to je valjda poanta toga. I lagano ga je uočiti sa ceste. Tako da kažem, možda te piramide nisu toliko glupe kao što se na prvi mah čine. I tak. To vas neće naučiti na arhitektonskom fakultetu u Zagrebu. Kaj se krije unutra, nemam pojma. Evo, još uvijek čekam. Zvali su me natrag i sad opet čekam. Čekanje je negora stvar. Ali uzeo sam si neke za čitat. Richard Dawkins, The Blind Watchmaker. Ne znam, došao sam do negdje... Evo, tu sam došao, sam otvorio. Auto je gotovo, znači još ga moramo samo isprobati, pranje i to. Još se malo strpite i do završne faze. Može, hvala. Molim.